Došao mi da ga jašem. O tome možemo se dogovorimo nešto, otko znamo. Kada sam već prihvatio, sam rekao sam sebi, ajde sad to da uradimo kako treba i do kraja. Ja više mi je lepo sa tobom. Slaven je zaista otišao do kraja u svojim ulogama. U Panami igra zavodnika ima mnogo erotskih scena, a upored mene boksera koji je homoseksualac. Ono što je zajedničko za oba filma je Slaven bez majice, a nekad i bez ostatka garderobe, zbog čega devojke gledaju isti film i po nekoliko puta. Meni je užasno drago zbog toga. Milan, ja sam Jovan. Drago. Slaven je rođen 1991. u Somboru, završio je fakultet dramskih umetnosti u Beogradu, a živi i radi u Novom Sadu u pozorištu mladih. Kaže da ova ogromna popularnost jeste stigla neočekivano, ali da ga nije pokvarila. Uvek ima vremena da se slika sa obožavateljkama kojih je sve više i za sada izlazi sa njima na kraj. Sve se to da ishandlovati. Pa javi se devojci na telefon, šta kuliraš? Evo mi ćemo da ćutimo. A de bre, kako devojci? Najviše se susrećem sa ovaj, negde to kraj osnovne, početak srednje škole ili tako nešto. I mogu kažem da su vrlo pristojne devojke. To su devojčice? Devojčice. Ima i oni koje nisu tako pristojne, već veoma otvoreno dele svoje mišljenje o Slavenu na Twitteru. Došlo mi da ga jašem. O tome možemo se dogovorimo nešto, otko znamo. Jesi htela slobodnu vezu? Eto, slobodno sam. Mi objasni što me lažiš. Slavenov mišićevi torzo jeste predmet divljenja brojnih žena, ali on još nije zadovoljan postignutim. Kako kad, zavisi i mislim da na tome ima još mnogo toga da se radi. Amatori, gde ćeš da braniš Kosovo kad nemaš Facebook, brate? Novi predmet obožavanja tinejdžerki i devojaka možete gledati na velikom platnu u februaru, kada se očekuje premijera filma Vlažnost. Tu je Slaven igrao manju ulogu, ali ne sumnjamo da će biti zapažen. Može to malo tiši. Jesi mi, brate, jel karaš ti nešto, a? Ne znam o čemu pričaš, budalo. Možeš mi vratiš mikrofon? Neću. Za Mondo TV, Marija Atanasković. Ko je veli? Du. Vozio me kući.